Pa nema veze. Dobro, ovo je će dugo problem. Da, pa zato sam ja u njihovu za nje preuzeo ove teočimice. I ovaj cvijet, to je domaća njihova. Da. Pa je. Ma nije, tak ne znam. To je mači. Jer ja sam ovaj ruč. Ja živim da meni da govore... Da uletiš Damjanu. Da, Damjanu, to je. Thank you.